sokovi, tako. Ajdemo, momci, ajdemo. Ajde, Petre, malo. Povuci malo jače, ajde, tako. Ajde. Tako, djeco. Ajde, idemo. Ajde, Petre, ajde. Ajde do kraja, ajde. Zdravo, domaćine. Bog ti pomogao, junače. Što si upregao to dijete, pobogu? Ej, šta ću drugo? Danas oremo njima, sutra će oni meni. Mali, dođi ovam. Pridrži ti ovo. Da. Vodi i upreži. Bujrum Begefendija. Nemoj, druže, šteta je. Jahač je konj. Upreži kad kaže. Čekaj, da ti kažem, druže, ja ne bi smio... Ma ništa ne se bi smio takvog konja, nemoj, ne molim. se kiraj se kad ti kaže, napisat ću ja tebi potvrdu. Potvrdu. Evi. A? Dobro. Ne treba ti, brate, nikakva potvrda. Ne treba. E pa, ja ti u ime nas zahvaljujem, druže. Drugih i nema. Druge su nam pobile. E pa, ajde. Bog te blagoslovi. Živije? Živio i ti meni. Ajde. Bem ti rat. Ni čašu rakije junaka da počastio. Petre. Ajde, sine, daj da upregnemo konje. Ajde.